Ako je samo su prikolice kamiona, trenutno, da. Ja vidim, to je bitno. Ne, Kak toliko stream kasnim, to mi nije jasno. Piše kako si ga u buljager povodi. A probaj stisnut ono, jel ti crveno uživo ono dole, je? Je. A da. Kako si ga stavljeno u buljager povodi? Kako si imam sadić? Gledaj sad sa sačom što sam mu napravio. Opa, double kill sa sačom i to dva backshata u falu u prsa. Kako si ga bam. Bam, go. Dobro, sačom uredno. Uuu, treći, jete, taman. Ajde, ajde, dođite dio pa još. Dođite pa još, ajde. Plus. Evo ga. BAM! BAM! Peti jelate. Vital jet. BAM šesti. BAM sedmi. Sedmi. Kako je rokač? A gledaj sad svi ste Vital.